Da li možeš da mi poređaš pasoše balkanskih zemalja po snazi? Znači, koliko zemalja mogu bez vize ili moraju samo taksu da plate? Znači, ajde krenemo od Grčke. Tako, ona je na prvom mestu. Samo ti kažem, drugo mesto dele dve zemlje i treće mesto dele dve zemlje. Dobro. Ajde da kažem da na drugom onda Slovenija Jeste. deli sa Hrvatskom. Bravo, jeste. Treće, moguće da je možda Bugarska čak. Jeste i? Bugarska deli s Rumunijom. Jeste, oni imaju, samo da se vratim, znači Slovenija i Hrvatska 173 zemlje, Bugarska i Rumunija 172 zemlje, a Grčka 174. Znači to sve sve po tu jedna- negdje. Pa da. Znači dosta dobri pasoši. Pa sad je ovo mrtva neka trka. Ajde da kažem možda čak Srbija ide sada. Jeste, bravo, na četvrtom mjestu sa 135 zemalja. Zato što mi imamo, ne treba nam vize za, ne znam, Rusiju, za Kinu, za, ne znam, Da, za dosta zemalja. za dosta takvih nekih zemalja. Nakon Srbije možda Makedonija. Bravo, Okej. bravo. Makedonija. 133 zemlje. Imaš još Crnu Goru, BiH i Albaniju. Da, pa razmišljam da idem stavim da mi je BiH na kraju. Dobro, ajde kažem Albanija, Crna Gora i BiH. Ne. Ide Crna Gora sa 132 zemlje, pa BiH sa 124 zemlje, pa Albanija sa 123 zemlje. Wow, Albanija na posljednjem mjestu. Da.